Šta ti je, šalim se. Njega sam i onako već isprobala. Šta si se prepala, Fora? Zezala sam se. Meni to nije za zezanje i ne znam zašto mi to govoriš. Vidi, simpatična si mi i glupo mi je da gledam kako te neko drži u mraku. Ja pretpostavljam da ti Vuki nije rekao za... Dobro veče, dobro veče. Mare, jel ti tu deda? Jeste, naravno. O, Olga. Dobrodošla. Marko, ajde ti slobodno. Ja ću da zatvorim. Važi, hvala deda. Molim. Ajde. Doviđenja. Doviđenja. Idi. Laku noć. Simo, ako želiš da uspostavimo zajedničku saradnju, morat ćeš da počneš da čitaš. Hvala. Ja i nisam baš neki književni tip, ali u redu. To ti dajem na poklon, tu je i posveta unutra. A ja? Da. Ja. Da saradnja ide ko po loju, poklanjam ti knjigu svoju. Olga, Jaudion stih, hvala ti. Hvala ti, Olga. Da saradnja bude i slatka i glatka. Izvoli. Hvala. Sad ozbiljno. Moram detaljno da ti ispričam kakve su nam namere i planovi sa Ako nekad u 8 i gde mi ti trebaš. Ja vam stojim na raspoloženju, gospođo. Ju! Uplaši me. Dobro veče. Otkud ti? Gde si, ženska? Došla kod tebe na kafu. Da. Malo sam čekirala profil. I šta ima? Jel pljušte lajkovi? Zamisli, juče sam okačila fotku sa Vukijem, jedva sam ga nagovorila. Ti ga znaš, evo. Zar nije to malo čudno? Ne. Zašto čudno? Pa on ima profil i stalno kači fotke. I sad kad ja hoću da se slikam, on kao neće, ne volim. Pa ne znam, ja slabo pratim te društvene mreže i to. Vidiš, ja moram, zbog posla. I onda te to vuče, htela ne htela. Ali kad okačimo one naše fotke, ima da pršte lajkovi. A koju ćeš? Šta koju ću? Pa sve su predobre. Ja sam mislila da možda ti ja, da se dogovaramo, da izaberemo. Dunja, koju ćeš kafu? Pa ako praviš tursku. Može. Mislim, sve volim, ali turska je stvarno nezamenjiva. Imamo isti ukus. Da? Ovo će ti se onda svideti. Šta je to? To je za tebe. Ja. Pa predobra je. Da, sviđa ti se? Aha, ali samo otkud to? Pa da ti se zahvalim što si mi bila model. Pa hvala ti, Dunja, stvarno nije trebalo. Ma neka, ja volim da poklanjam. A da mi onda malo pokloniš muža. Šta ti je, šalim se. Njega sam i onako već isprobala. Šta si se prepala, Fora? Zezala sam se. Meni to nije za zezanje i ne znam zašto mi to govoriš. Vidi, simpatična si mi i glupo mi je da gledam kako te neko drži u mraku.
Ja pretpostavljam da ti Vuki nije rekao za... Pa dobro. Ovdje i onako sve ja radim, tako da mogu i to da vam završim. Ma šta se ložiš ko šibica, rekao mi je. Stvarno? Pa da. Naša veza se bazira na iskrenosti i na otvorenosti. Ne znam na šta si ti navikla. Pa ne, nego što mi onda nisi rekla? Pa što da ti kažem, nije bitno. Mene ne interesuje nečija prošlost. Bitno je šta je danas, a danas sam ja tu. I danas, i sutra, i uvek. Što mi nisi rekao? Ti misliš da sam ja glupa? Ne znam šta misliš. Ne pravi se lud. Što mi nisi rekao za Nevenu i tebe? Hteo sam da ti kažem. Da si hteo, rekao bi mi. Ispala sam budala i ti si me namestio. S njom pijem kafu, svlačim je, oblačim je, tebi pokazujem njene slike. Stvarno, da je bilo neka prilika da sam mogao... Ma imao si 1000 prilika. Dopustio si da ispadnem budala. Nisi ti ispala budala, ja sam ispao kreten. Jesam. Ja sam... Još se ona meni smeje. Koji sam ja kreten. Nisi kreten. Nisi, ja sam... Ćuti. Zbog tebe sam došla ovde. Nikog ne znam. Sedim tu po ceo dan i blejim ko neka ovca. Dunja, slušaj me, čuj me. Ako si ljubomorna... Nisam ljubomorna. Kako ne kapiraš? Ti misliš da ja ne znam da si pre mene imao devojku? U čemu je problem, Mada? Problem je u tome što je ovo tvoje mesto, tvoji su prijatelji, tvoj život. Ja se osjećam kao da nisam deo svega toga.